Jeste. Bogat, kaloričan. I bogat povrćem, to je najbitnije. To je najbitnije, da. Idemo sada na putovanja. Čućete šta smo vam pripremili. Miloš Radovanović iz agencije Christian Tour ponovo sa nama. Dobro jutro, Miloše. Dobro jutro. Šta ste nam pripremili za ovo jutro? Evo, ovog jutra ćemo krenuti sa pričom o našim autobuskim aranžmanima. Naime, pripremili smo, ja mislim, i najniže cene prosto na našem tržištu što se tiče određenih destinacija koje radimo u organizaciji sa autobuskim prevozom. Naime, 27. juna, evo, preko sutra u sredu, imamo polazak za Tasos. Cene se kreću već od 119 eura po osobi plus prevoz po osobi 40 evra. Zatim 29. to je u petak, last minute ponuda za Eviju, konkretno cena se kreće od 99 evra plus 60 evra prevoz. I napomenuo bih sledećeg ponedeljka, to je 2. juli, ako se ne varam u pitanju, na 10 noćenja aranžmani, 13 dana, takođe autobusom, Krf i Lefkada od 99 evra plus prevoz 55 za Krf ili za Lefkadu 60. Naravno, određene akcije postoje takođe pored ovih sniženih cena. Od svih ovih navedenih specijalnih ponuda za Krf i Lefkadu postoji akcija da po ceni jednog autobuskog prevoza putuju dve osobe. To zvuči zaista neverovatno. Ove cene su i da ostanete u Beogradu, možda biste više potrošili. Upravo tako. A što ste nam pripremili za jednu od, da kažem, najpopularnijih destinacija ovog leta u pitanju Krit? Krit, ostrvo Krit, definitivno kod nas najpopularnija destinacija. Sutrašnji polazak 26.6. ostalo je još vrlo malo mesta i zato pozivam sve vaše gledalce, a naše, eto, nadam se, putnike, da iskoriste te neverovatne popuste. Naime, pored osnovnih cena koje su dodatno snižene, postoje određene akcije za decu, u smislu da jedno dete u pratnji dve odrasle osobe može putovati gratis, tačnije za dete se plaća samo avionska taksa, to jest ne plaća se smeštaj i aviokarta. I pored toga postoji akcija za besplatan transfer za sutrašnji polazak i za sledeći polazak koji je 6. jula sa teritorije, za sve putnike koji nisu na teritoriji Beograda, a da su, da kažem, uz autoput, to jest na relaciji Niš, Beogradski aerodrom Niš ili Subotica, Beogradski aerodrom Subotica. I eto, napomenuo bih samo nekoliko cena, da se kreću već od 289 eura, na primjer Stella apartmani ili konkretno CVU apartmani koje smo dodatno ubacili s obzirom da su se dosta tražili, cena se kreće od 299 evra. Naravno, plus na osnovne ove cene ili ultra last minute cene, dodaje se samo još aerodromska taksa u iznosu od 40,7 eura. Takođe, neverovatne cene se pripremaju i za polazak 6. jula. Tako je, tu ću samo napomenuti, još uvek nemamo konkretnu ultra last minute ponudu, ali će sigurno biti popusti negde u iznosu od 50 do 100 eura po osobi, što je prilično dosta. Miloše, u vašoj ponudi se nalazi ništa manje popularna Hurgada. Tako je, Hurgada i Egipat. Aranžmani se rade na 6, 9, 10 i 13 noćenja. Konkretno ti, što bi mi rekli, vikli aranžmani, to je nedeljni aranžmani, se izvode utorkom, dok ponedeljkom i četvrtkom su u pitanju aranžmani na 9 i na 10 noćenja i cene se kreću od nekih 389 eura na 6 noći i 8 dana. U pitanju su rani jutarnji letovi i kasni večernji povratak, tako da bi putnici na destinaciji imali punih 6 noći i 8 dana. Gde se mogu dobiti detaljnije informacije? Sve ove još detaljnije informacije osim na našem sajtu www.christiantour.rs putnici mogu dobiti putem telefona sa malih ekrana ili konkretno kod nas u poslovnicama. Tri lokacije u Beogradu, naselje Belvil, Đorđa Stanovića 9B, zatim Kneza Miloša 15 do 17 ili poslovnica koja radi 7 dana u nedelji do 22 sata uveče, Rajčeva shopping centar, a takođe za putnike iz Novog Sada, prisutni smo i u Novom Sadu, tržni centar Bazar, prvi sprat. Hvala Miloše. Hvala vama. Evo, čuli ste ponudu turističke agencije Christian Tour. Srednja škola Sveti Sava vrši